Otvorio dušu, Marko Miljković javno priznao: nisam preboleo lunu. Iva Grgurić tokom igre istine pitala je Marka Miljkovića šta je osjetio nakon što je pušten njegov klip ljubavni sa Lunom Đogani. Pogodilo me, još uvijek sam u fazi preboljevanja. Pogodio me je taj klip i sve to. Šta da radimo? To je to. Otišao sam tamo i to je to, rekao je Marko. Kada bi Luna sada ušla, da li bi se pomirio sa njom? Pitala je Iva zatim. Kada bi ušla, bio bih u ogromnom šoku. Šta bi bilo, ne znam. Suviše smo se ukrstili da bi se vraćali na staro, rekao je Miljković.